može. Vi ste direktor sektora pravnih i kadrovskih poslova Srbijagasa, a ujedno ste moderator panela restrukturiranje nacionalne gasne kompanije. Što znači, možete iz dve uloge sigurno ste spremajući za panel još više obratili pažnju na ta pitanja. Na što treba obratiti pažnju kad je reč o gasnoj opštini? Šta možda ostaje zanemarano jer ljudi nisu dovoljno upućeni pa ne obratili? Mnošta toga ostaje zanemareno. Dnevna politika i dnevne izjave obično u prvi plan stavljaju ono što je trenutno aktuelno ili dnevno aktuelno. Dnevno aktuelno je zaduženje Srbijagasa, dnevno aktuelno je restrukturiranje Srbijagasa, a ostaju po strani možda mnogo bitnije stvari. Već na prvom panelu u izlaganju ministra Antića smo čuli da se delom iz njegove izjave, koju sam jako dobro zapamtio, da Srbija više ne sme biti zaljubljena ni u jedan energetski projekat, već se vidi da Južni tok više neće biti jedina stvar o kojoj će se pričati u oblasti gasne privrede. Očigledno će to biti i Turkish Stream, ali i mnogo više verovatno interkonekcije prema Bugarskoj, interkonekcije prema Republici Srpskoj, prema Republici Hrvatskoj. To su te neke teme koje su svakako aktuelne, ali kažem koje u odnosu na dnevne teme iz oblasti ekonomije ili iz oblasti energetike, gasne privrede ili iz dnevne politike ostaju zanemarene. Evo čak i cijela tema i ceo panel čiji se moderatori koji ste spomenuli, restrukturiranje nacionalne gasne kompanije, upravo govori o tome, da se o tome govori na vrlo površnom nivou. Ne radi se tu nikakvom obračunu nikakvih energetskih planova, prosto se radi o tome da direktive Evropske unije koje su pretočene na novi zakon o energetici jednostavno moraju da bude primenjeni. I ova država, ako je naumila da ide tamo gde je krenula, to je Evropska unija, svakako mora uslediti sva svoje poglavlja i kompletno državnu upravu i svih 35 poglavlja mora otvoriti, ali i zatvoriti, da bi poglavlje o energetici bilo zatvoreno, a bojim se da će uslov otvaranja poglavlja biti upravo restrukturiranje ne samo Srbijagasa, nego i EPS-a i ostalih energetskih kompanija, onda to svakako mora biti urađeno. I dobro je da otvarate ovako pitanje, ili kažem, u odnosu na ta dnevna pitanja od danas do sutra zanemaraju se neka mnogo bitnija, upravo ovo što sam rekao su mnogo bitnije pitanje. Čini se da je uopšte i narodu i ljudima koji vode zemlju mnogo lakše reći hoćemo Evropsku uniju nego prihvatiti sve što ide u tom paketu. Pa slažem se sa vama. Najlakše je reći, mi smo naumili da krenemo negde i baš se čudimo kako nas do sada već nisu primili ili još bolje kako nas neko nije uhvatio za ruku i uveo nas u Evropsku uniju. Kada vidite da kada se otvori bilo koje poglavlje, pa evo ovo u energetici, onda dolazite do toga da vam energetske kompanije u energetskom sektoru nisu restrukturirane. Dolazite do toga da biste ušli u Evropsku uniju morate da imate 25% zelene energije koju proizvodimo, a ja ne znam da li smo iznad 5%, mislim da nismo ni tu negde. Prema tome, a u svakom tom poglavlju, ja se ne bavim socijalnim pitanjima, pa ne znam kakve su uslovi za socijalnu politiku, ali kada pogledate kakve su uslovi za energetiku, onda vidite da tu ova država ima da poradi mnogo što šta i onda dobijamo taj odgovor na pitanje zašto do sada nismo ušli. Nisu to samo politička pitanja, više stvar toga da sami promenimo svesti i o samima sebima i o tome šta ova država treba da uradi u svakom od tih poglavlja, pa kada počnemo se bavimo poslom, onda ćemo verovatno mnogo brže stići tamo gde smo krenuli.